ali eto opet će dragi Allah uputio da radim tako neke stvari koje će se, hajmo reći, neko će spomenuti za nekoliko godina, evo je radio taj. Ustajanje rano, a zatim i dogovaranje uz prvu jutarnju kafu, porodica Hambašić započinje sa svojim uobičajnim obavezama. Otac Elvir prvi odlazi u radionicu i započinje sa novim ili nastavlja rad na već obrađenom komadu drveta. Tu u radionici odmah u sklopu porodične kuće u Ulišnjaku kod Maglaja nastaju najljepši komadi namještaja, razni dekorativni predmeti, ali i neobični predmeti, poput onoga kojeg je Elvir uradio samo za svoju dušu, drveni bicikl. U poslu mu pomažu svi, od supruge Senide do troje dječice, Amara, Irme i malene Amne. Prema riječima Elvira i Senide, najmlađa kćerka, ujedno i mezimica Amna, im svojim radovima uljepša dan. Starija kćerka i sin odavno su usvojili znanje iz drvorezbarstva, jer od toga, kako kaže Elvir, živi cijela porodica. Tradicionalna obrada drveta i predmeti koji u nama bude ljubav prema bosanskom, prema starinama i tradiciji, Hambašićima su više od posla. U domu koji odiše tradicijom i toplinom pronađo smo maleni kutak, pravu bosansku sobu. Tu, pored narodne nošnje, kredenca i saza, na tradicionalnoj drvenoj seći posjedi smo i porazgovara smo sa ovim vrijednim majstorom svog zanata. Gospodine Hambašić, nalazimo se u pravom bosanskom okruženju. Ovo je jedna mala varijanta, ili tako, bosanske sobe. Kada ste je izgradili? Pa, ovu sobu smo... To je nekad bila Hamoriš terasa, neka otvorena terasa, i ja imam uopće reći, nismo jeli nikad popli kafu, no ja i žena dogovorimo da to zagradimo, da napravimo sebi jednu sok za sebe, za kahvu i tako, da možemo malo posjetiti. A ima, Boga mi, neki, hajde, da kažem, neki deseta godina kako smo ovo uradili. Ali smo dugo je namještali da bude ovakva kakva jest. I svaki komad namještaja ovdje, vi ste to vlastitim rukama izradili? Pa jest, jest, ja vam reći, kredenac nisam ja, ali sam ga restaurirao, bio je baš ono devastiran, jer to ne možemo ni naći sad da je, ja sam išao da bude baš naš bosanski. I tako da sam to našao negdje kod ljudi i onda restaurirao, a ovo ostale stvari sam spremirao. Inače se bavite drvorezbarstvom, koliko već dugo? Pa, hajde, možda neki... Hajde da kažem, 15 godina aktivno radim, najmanje drvorezbarstvo, ali sam prije radio kao stolar, ono, prozori, vrata i tako te stvari. Prije rata sam pravio one drvene figure, tako da sam u sebi imao malo onog, tog nekog, kako kažu, umjetničkog duha, i da mi je to pomoglo sad kad sam krenuo to drvorezbarstvo i tako. Zbog čega ste se odlučili za drvorezbarstvo i za ovako predivne predmete? Mislim, nama je drago što ste se vi odlučili za to, ali evo da vidimo zbog čega je to. Pa... Šta vas je to privuklo u ovom namještaju? Kako bi rekao, privukla me moja Bosna, jel da, ona je, ja kažem, Bosna je za mene lično nešto čudo, jel? Znači, toliko ima ti neki raznovrsnosti, da čovjek stvarno može da uživa u nju. A ja sam, kažem, ko malam pravio te figure i tak te stvari, pa jel, ono, posle rata sam vidio malo i na TV-u tu tehniku neku što konjic radi i tako, oduševilo me. I eto, pokušao, hvala dragom Allahu, uspjelo mi, eto, i znači neki 15 godina se bavim tim i živim od ovog posla, hvala Bogu, i za sad je mašta. Evo, sve ste uspjeli izgraditi od ovog posla, je li tako? Jest, jest, Bogam, ja imam običaj rečenu, ne bukvalno da se pohvalim, ali kad neko kaže nema posla u Bosni, da je teško, teško je, teško je svugdje, ako čovjek ne radi. A ja, možda kada, znači, pohvalim se na taj način, da sve ovo što imam, imam samo sa ovih 10 prstiju, znači nemam kredita, 10 feninga, sve što imam, sve sam uradio, nadam se pošteno, da nisam nikog zakinu, dragi Allah zna najbolje. I u svem ovome vam pomaže porodica, ili tako? Pa, da nema ni, ne bi ja ni pola mogu ovog uraditi što sam, hamo reći, uradio, što smo i ostvarili. Ne može, jer samo s te dvije ruke, a kad Boga mi, kako onaj kaže, kad se složne ruke spoje, jel, onda se može više stvari.
U mene je žena, ja imam opčeleš majstor od ovog posla. Imam sina isto tako 18 godina i on je bogan majstor, imam čerku 17 godina ako Bog da puni. Znači svi radimo to, svi oni imaju još poneki svoj dodatni poslić koji oni rade u radionci, gdje smo mi nabavili neke mašinice da oni mogu sebi džeparac zaraditi tako, a ovo kad radimo neki veći posao, baba njima dadne platu, budemo svi zadovoljni. Jeste li samo na njih prenijeli znanje ili ste učili možda još nekog ovom zanatu? Pa bilo je zainteresantno, ono, dođu ljudi da vide, mislim, posao je stvarno interesantan. Ali da bi neko ovu radio, prvo mora da voli. Znači da voli. Ja često kažem, ja kad šaram bilo šta, vamo reći običnu jednu ružu, jel? Ja kad šaraš tu ružu, ja uživam u njoj, gledam kako nam se čini, jel, ono, cvjeta, jel da? Tako, ali ljudi dođu, počnu mjesec, dana, dva, pa kaže, nije ovo za mene, nemam ja živaca, pa meni, ono, fale mi, jel, koji ti ima žice ko sajle, ovo, ono, jel, ali nije to stvar živaca, to je samo stvar ljubavi prema nekom poslu. Ja kažem, nikad niko nije dobio, znači, isto, čovjek dođe, naruči, ja mu reći, bosansku sobu ko u mene u sobi, jel. Ali nikad nije dobio, on je dobio bosansku sobu, nikad nije niko dobio istu sobu, svako je dobio neki detalj, drugačiji, nešto inovativniji, tako da svako ko je uzeo od mene neku robu, može da ima unikat, znači nema ga sigurno da je još neko dobio tako. Malo prije smo razgovarali o tome koliko vam je potrebno vremena da napravite jedan namještaj za samo jednu sobu. Vi rekao ste 3 mjeseca, yes, zbog yes, čega? Pa puno je, sve je ručni rad. Znači, ja imam jel radionicu gdje ja sredim materijal, vam reći, prohovlam, pofigujem, polijepim i tako ono, jel pripremu izvršim, znači da napravim, vam reći, neku komodu ili nešto tako. Ali da bi se to se uradio, vam reći, relativno brzo, jel da? Ali da bi se šaralo, bogam, treba baš vremena. I to ste sve naučili preko TV-a, interneta, pa, ili je bio opet neko ko vam je pokazao? Imao sam tog jednog komšiju, hajmo reći, rahmetli, poginuo je on u toku rata, ali sa njim sam, hajmo reći, stekao tu neku osnovu za taj posao. Tako sam, hajmo reći, drvo i zavolio sa njim, jel, ja se nešto prema rekao, ne stidim se reći, mi smo čuvajući ovce tu, on mi je tako pokazivo i svašta nešto smo radili, tako da sam naučio to. Samo ljubav prema drvetu i tako. I jedno ste od 11 djece, ili jest, tako rekao ste, ostali nisu bili zainteresovani za rad sa drvetom, pa, ili? Pa nije, svi smo mi inače, Hamrić nas, petorka sa braća ima. Svi imamo u sebi tu neku čehru, što bi rekao, te neke umjetnosti, da ono, jel, ako ništa znamo crtat finu, ja sam trebao biti na likovnu akademiju se upisati predat. Tako ono, situacija je bila takva kakva je bila, tako da nisam. Ali eto, opet je dragi Allah uputio da radim tako neke stvari koje će se, hajmo reći, neko će spomenuti za nekoliko godina, evo je radio taj. Pa Boga mi, poznati ste po svom radu, općenito i ovom namještaju, ali i tom drvenom biciklu kojeg su, ja mislim, svi u Bosni spomenuli. Pa jes, Boga, ni u Bosni i širi. Eto, ja kad sam baš, ono, jel, sad ima ta internet pa se može malo, ono, jel, što bi rekao, googlati, tako, da vjerujte da sam čak i u Srbiji vidio da su objavljivali po Srbiji, po Hrvatskoj, to moj biciklu. Nije to, onaj što bi rekao, da bude malo, ono, skroman, nije to nešto aman posebno, ali interesantno, znači kompletno biciklo je drveno, jel, znači kompletan ram je drveni, eto, točkovi i tako prednja velika su metalni, to sam sklopio ja onako, ali kad se provozam ja po našoj čaši, ma to je atrakcija, vjerujte. I zbog čega ste se odlučili na to? Pa, ja to ovako ljudima i opričam, ono, jel da, mi u Bosni imamo onu jednu narodnu poslovicu, kaže, do jadi ime lizat, jel da, pa i ja ovako napunim se s tim ovim poslom, onim razbarivam, ja sam navikao radit, nisam navikao ležat, ono, da kažem, odu ja odmoriti, tako. I to, jel, došlo mi jedno do ovleš s ovim poslom, hajde malo sad da odmorim nešto za svoju dušu, i opet ću spomenuti internet, vidio sam onako slučajno, ono, kako sam listu drvenog biciklu, rekao, ja mogu napraviti. I tako da sam uzeo, pridao se neki 20 dana, 25 dana i da sam
napravio to biciklu i kad sam napravio, jel, sam sebe sam zadivio, Boga mi je sam. A Boga mi ostatak, evo, i država yes, i širi. Jes, Boga mi, eto, kada nema ko mi nije došao da, da slika s njima ovu, ono, stvarno, što bi rekao, potrefio sam pravu stvar, eto. To drveno biciklo, kao i ostali namještaj, nastalo je u radionici koja se nalazi iza yes, nas. Yes. Koliko se inače onako sati provodi u radionici? Pa ja imam, kako bi rekao, jednu, hajmo reći, kako da ja to kažem, mama, i dobru i lošu mogućnost ovdje. Da sam negdje mi radionica, negdje od kuće imao bi neko određeno radno vrijeme. Jel, radio bi lupam od 8 do 5 sati i kuć. A pošto mi je radionica uz kuću, ja radim do 10-11 na večer. Znači, kako kad ima posla ovu, onu, radimo, znači, stalno smo tu u radionici i tako, ono. Ako radimo danas više, sutra nam ostane manje i tako da sebi, što bih rekao, korigujemo i vrijeme i tako. I na čemu se sad trenutno radi? Evo ovdje u radionici? Pa sad trenutno završavamo, hvala dragom Lahu, jedan posao za Sarajevo, jednom mom dobrom prijatelju, tako da, eto, mislim ako Bog da će imam biti zadovoljan i tako. Šta je sve do sada onako proizašlo iz vaše radionice? Znamo da je tu bilo i Saza, je li tako, ti koji ste radili za ljude izvan Bosne i Hercegovine, yes, taj tradicionalni bosanski namještaj, šta je još onako tu u radionici? Pa ja sam, evo, vam reći, sad mi jel što bi rekao, baš toku priče, nam pada mi top, ramazanski top. Mm-hmm. Ja sam napravio ramazanski top kad je korona, ono, krenula, ona prva, ona val, onaj korone, pa svi se pripali, ono, jel, hoće li biti, neće, i mušterije moje koje su, a moraš dogovorila neki posao, malo su, ono, što bi rekao, povukli konce da malo vidi šta, kakva će situacija biti. Tako da sam malo imao tad i, a moraš, više slobodnijeg vremena, ali pošto ja ne mogu ležat, hajde ko da napravim jedan top taj, malo, ono, jel, ne kažem, malo da se opusti. I tako da sam napravio taj top i Bogam sam ga i uspio i prodati. Ja, svaki moj top, ja sam sebi dao, što bi ona rekao, zadatak da, znači, mora imati ime. Ja sam taj top planirao ostav sebi. Mm-hmm. I ja sam njom nadio ime Sultan. Ja. I rekao, svaki drugi koji bude bio za prodaj, bit će Sultan, Mehmed, Fatih, ovaj, onaj. Hele, otišao moj Sultan za pare i šta će, bit će drugi, ako Bog da maja. Evo tu ljubav o kojoj sada govorimo u razgovoru prenijeli ste i na svoju djecu. Yes. Vaša kćerka Irma je ovo yes, pravi, inače yes, izrađuje ili tako i prodaje putem yes, Facebook stranice. Yes, ovo je, ja kažem, ne znam kako da vam kažem, eto, vi vidjeli ste gdje ja živim. Znači, ja živim na selu, Magla je, Hamreć, relativno malan gradić, osrto sela oko Magla je i tako. Znači, slabo ko za nas bi znao da nema interneta. Ko zna, ja kažem, koristiti internet, Boga mi može fino sebi naći neki poslić, ako ništa, da može barem zaraditi džeparac. Tako da sam ja slučajno, opet kažem, ustavioći nešto na internetu, ugledu, hajmo reći tamo, Amerikanci koje već, ne znam, iskružuju nešto, vidi mašinca, ima i kod nas, ja zovim djeca svoju hajduku da vidimo bil vi u mene čerka odma, ja bi baba i tako. I ovaj, kupili smo tu jednu mašinu i ona je se usavršila, stvarno, eto ja znam, ali ne znam Boga mi ko ona. Ona to kad počne okretati, to stvarno čuda radi. I vjerujte da lijepi para je sebi zaradila, znači sa ovim hedijama, ona radi i ove vjerske, hajmo reći, i ove, ja to kažem, ljubavne stvari, ono, znaš, ja sam takav, ja s djecom, ono, kad pričaš, lutko rekao, pare su zaljubljeni, znaš, ono, momak će dati zadnju marku, samo da bi dao hediju, kako zna. I tako da, moram, što bi rekao, malo onoj politike u poslu, ali eto, znači, 100%, znači, funkcionalna. I ostalo dvoje djece, ili tako, i sin, yes, doduše mlađak, čerka, još uvijek je onako pomlada možda da ona uđe u ona taj naš posao. Umjetnik, ona je naš umjetnik, ona radi, nema slike i mi lijepimo po radionci, nama i to dobro. A sina imam, eto, on je 18 godina,
Pa vjerujte, Boga mi da mene tako jedni godini ruka ufatila, rame me zabolilo, nešto i tako, da mi nije bilo njega, ne bi mogu taj posao završiti. Znači, nije kompletan Hamolović, 50% posla je on i šaru i sve, kad je mušterija došla, nije mogla, znači, da vidi neku razliku između mog posla koji sam ja radio i što je on nastavio. Znači da je dobro u svojoj znači. Bogom, pa baš, ma vidi nešto, mi, ja imam običan njima reći, ako ćemo raditi, hajmo napraviti da budemo prvo mi zadovoljni, ako budemo mi zadovoljni, mušterija će biti prezadovoljna. Jer mi znamo kako to treba da bude. Yes. I tako vjerujte da ne imam problema, što se tiče, ja kažem, kad bi dragi Allah dao da mi pola ostanu hajli ko što sad ja bio zadovoljni. Svaka čast. A pored ovog posla, čime se još bavite i kao porodica, a evo i vi? Pa imali smo mi do skora, Boga mi, pun štalu govina. Znači, imali smo junad hranu ili kravu imali. Ali kako je posao, kamo reći, kako je svijet za nas više, kako bi rekao, uzaznavo. Tako smo mi manje vremena imali za neke druge poslove. Tako da smo morali tu štalu rasputiti, znači nijemamo sad trenutno ništa o sebi. U svakom slučaju svake godine odhranimo po 100 pilića da imamo malo sebi ispeći, tako roštilja ovo. Imamo plastenik, znači tu držimo stalno. Za sebe, znači da imamo friško, znači u nas nema ništa da je neke paradajz veliki i on je dobar mašala, neke domaće, ja se ne treba kaže kupio paradajz veliki, ne može on biti, jel da nije tako tu nas, nema kakvi, ja uđem u plastenika, samo ga obrišem i odmah ga u plasteniku jedem, a Boga mi, toliki paradajz, on je našpican sa svačim, ma ja, mislim, to je ono što kažem, nastojimo da bude sve ono, naše domaće bosansko, ja kažem, ja uživam u Bosni. Znači, baš ono što bih rekao, punim plućima, ja kad bi ošao negdje, ja sam otišao i to ne moram reći. Ja sam jednom prilikom pozvan bio u Hrvatsku kod jednog čovjeka nešto da radi, pa ono nije se moglo preko granica prići, ono lako, znaš. I sad mi idemo u autobusu, to je jedna, što bih rekao, anegdota, ono malo smiješna, jel? I mi sad idemo u autobusima, još ljudi sa mnom koji idu, i oni svi Boga moli da priđu preko, a ja u sebi Boga moli da nas hoće vratiti, daje meni kuću, pa nisam još ni otišao, daje meni kuću. I hele, da sam ja bio tu kod tog čovjeka, hele da kažem neki 2-3 puta, po neki 15-20 dana, stvarno, mislim ono, jel, fino zaradio je, sve uradio je taj neki svoj poslić, ali nema Bosni, nema našeg sevdaha nigdje, znači, na ovoj kugli zemaljskoj. Srce vuče Bosni. Ma kaki, Boga, samo jedna, ništa više. Porodica Hambašić ipak nije poznata samo po drvorezbarstvu, već i po domaćim sokovima i drugim prirodnim proizvodima kojim, kako kaže Elvir, nastoje očuvati tradiciju od zaborava. To je ženin recept, ona tu imao, jel, ja kažem, kako bi rekao, jel, dragi Allah nam je dao sve. Mi živimo, hvala Bogu, na selu, imamo i voćnjak, i tako imamo voće, imamo svega što bi rekao. I hajde sad pozdje da to propanim i napravimo po 100-200 litara soka, ako vjerujete, džemova. Ono, pa jel nekom nešto dadnimo, nekom i prodamo, Boga mi, ali prvo ostavimo za sebe, jel da imaš ono, što bi rekao, dovoljno, kaže, kupio sok, gdje ćeš kupit sok, Boga ti, a živiš na selu, malina, kraj tebe milion, jel da? Mislim, ali neće, puno svijeta to neće da radi. Puno svijeta to neće da ne isplati se ovo, ono, ne znaš šta kupuje. Ja kažem, ovaj sok što ja, rećemo, ne samo ja, kogoda pravi, ako pravi, ja mu reći, bez ti nekih hemija i to, to je, Boga mi ko onaj, kako kaže, sirup nešto kupiš u apoteci. Eto. Evo, većina onako ljudi kažu da se drvorezbarstvo toliko i ne isplati, da to rade kao hobi, ali evo, vi ste očiti primjer da se isplatite kako i da se od toga može živjeti. Ma, da li možda oni u nečemu griješe ili nešto? Pa, vidite nešto, ja kad sam počeo, hajmo reći ovaj posao, znate, jednom prilikom, ja sam radio za jednu firmu svoje neke dijelove, ta firma je nešto, tapaciranje svoje, ja sam radio u rezbariju i tako ja sa tim čovjekom pričam, koji imam neki kutija, kaže, hoću da sad kažem, šta je u pitanju, znači, ako hoćemo da ostvarimo nešto, znači, moramo krenuti, samo reći, ući malo dublje u taj posao, da, znači, da uradiš neki dobru neku sobu, ovu, onu, ja kažem, u Bosni ima puno para,
Znači ima puno para, u ljudi ima puno para, znači ti koji imaju pare, koliko god da oni govorili da ne vole Bosnu, ja garantujem da u čošku negdje srca ima nešto što i vuče tom našim sevdahu. I tako da i oni naručuju, znači ako je fino, ako je to privlačno za oko i tako. Znači 100% će naštu neku na faku, taj neko ko radi. Znači mora biti malo upora, nije, i meni ovo nije došlo, što bi rekao, ono, tek tako, ja sam nekad radio prozore i vrata, ko stolar. To je bilo dobro dok je bilo obnovi. Kad je obnova stala, nema više, sad jeftinija plastična stolarija, malo te nenek drvena. I onda, tako da sam ja malo prešao na ovo, polako prešao i eto, opet kažem Bogu hvala, uvijek na fakje ima ko god da radi, šta god da radi, dragi Allah na faku dadne i znači ne mere reći da ne možemo reći, nemamo svi jednako na faku. Neko ima jaču, neko slabiju, a znači samo u radu možeš ostvariti nešto da kaže obogatio se, jel, za mjesec, ne može. Ne može. Znači ja kažem, ja sam živi ne bi sada da ispravim da se nešto falim, nešto, ali znači živi primjer da se može, meni kogod uđe kad pogleda moju kuću, hvala dragom Allahu, ko da sam negdje vani radio. A vjerujte, Boga mi da nijem, znači 10 feninga, mi imamo tu neku svoju tehniku, zaradimo nešto para, uložimo nešto, stavimo sebi popi, tako, i eto kompletirali smo i opet kažem hvala dragom. Od 11 djece porodice Hambašić jedino se Elvir bavi drvorezbarstvom. Zanat je naučio za samo 20 dana, a danas kao dugogodišnji majstor najveći izazov mu predstavljaju neke neobične izrade od drveta kojima će se, kako kaže Elvir, uskoro ponovno posvetiti. Sve u svemu, kaže, zadovoljni su, jer u njihovoj porodičnoj kući niko nije popio kafu, a da makar tacnu ili neki drugi ukras nije naručio.